a mi vozačima želimo srećan put. Tanja, najlepše hvala na izveštaju. Hvala Tanji, a o putevima, ali o rekonstrukciji saobraćajnica koje su oštećene u poplavama, govori i Dragan Marković, koga još jednom gledamo iz Jagodine. Dobro jutro još jednom, Dragane. Još jednom dobro jutro. Dakle, o tome ćemo u sledećih par minuta. U opštini Rekovac, koja je već decenijama u krugu 40 najnerazvijenijih u Srbiji, najveći razvojni problem je upravo loša infrastruktura. Putevi su dodatno stradali u bujicama tokom maja ove godine. Iz skromnog lokalnog budžeta, opština to nije mogla sama da popravi i zato je svaki kilometar novog asfalta koji finansira Republika za Rekovčane od ogromnog značaja. Sela Prevešti i Kaludra u opštini Rekovac biće spojena novim savremenim asfaltnim kolovozom širine 6 metara. Preduzeće za puteve iz Kragujevca završit će narednih dana asfaltiranje deonice od 2 km i 50 metara na veliku radost meštana Levča i posebno mladih ljudi koji su rešili da ostanu u ovom kraju. Vreme je poslužilo graditelje i radovi dobro napreduju. Dugo smo ga čekali i dočekali konačno. Zadovoljni smo, ljudi lepo radi i to je to. Vrednost radova na rekonstrukciji deonice puta Prevešt-Kaludra je 37 miliona dinara. Finansijer je javno preduzeće Putevi Srbije. Bez ovakvih investicija, bez ovakvih pažnji i države i lokalne samouprave ne možemo da zadržimo mlade koji se pretežno bave poljoprivredom, a bez sela i država ne može da opstane. Pa ja se iskreno nadam da su pre svega meštani zadovoljni sa izgradnjom ove deonice, odnosno popravkom i rekonstrukcijom ove deonice, jer će u svakom slučaju oni najviše koristiti ovaj put, ali u svakom slučaju ovde je i manastir i održava se čuvena manifestacija, prođe Hlevač, prođe Šuvadijom, tako da ovim delom prođu i mnogi ljudi tim povodom i mnogi drugi ljudi, dobronamernici koji obilaze teritoriju Srbije. Preduzeće za puteve iz Kragujevca saniralo je posle majskih poplava i dva oštećena lokalna puta, Bogalinac Dobroselice i Županjevac Nadrlje, i taj posao koštao je oko 34 miliona dinara. Dakle, videli smo, dobra putna mreža mnogo znači za sve Levčane, pomalo se radi u svim selima jer nema dovoljno para, ali bitno je da se ide napred. Putevi će mnogo značiti za razvoj turizma u toj opštini. Studio. Tako je, hvala puno Dragane, pozdrav za tebe i za Jagodinu. A danas od 15 časova